Noge to je ljudi puši. Ajme rekao, sad isti. Ajme rekao, evo, tu je sve tebe. Urame. Urame. Aj sad držite u ramenu i kad iziđu. Stanove, pas ti desne. Sad je trap najbolji. Tako i za nas igra. Evo. Maha. Ja ću ga. Ja ću da knjivio. Ja ću ti ga